ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Iskreno vrlo naporno, mada ja ne volim toliko da kukam, ali generalno s obzirom da i dalje idem u školu koja svaki dan traje do 5 popodne, gledam da usledim sve najbolje kako treba i treninge i obaveze i sastanke i snimanja, tako da onako svaki dan imam jedan vrlo direktan raspored. Pa definitivno kada sam tek počela da snimam za YouTube, u mojoj školi generalno niko nije hteo da razgovara sa mnom kada sam počela, tako da najviše su moji vršnjaci bili ti koji su bili protiv, ali verujte mi, već posle par meseci kako sam počela dobijem i subscribere i sve, bilo je mnogo drugačija situacija i svi su odjednom hteli da budu sa mnom. Pa YouTube je nešto, mogu slobodno da kažem, vrlo drugačije od televizije, iako dosta ljudi misli da su to slične stvari, nisu. Ovo je nešto vrlo kreativno, nešto gde mogu da iskažem stvarno svoju punu kreativnost, da radim ono što ja volim najviše na svetu, da glumim, da se šalim, da se zezam, da pevam, da snimam razne videe o svim temama koje ja volim na svetu. Ovo je baš teško pitanje, s obzirom da za sada bar ne postoji YouTuber sa kojim ja definitivno kao ne bih radila ništa. Sa Jenny, pa mi smo počeli da se družimo negde u martu ove godine i ona me nakon nekog vremena pitala, hej, da li si raspoložena da snijemo neku pesmu zajedno, nešto da radimo zajedno, ali bilo je vrlo glupo tako nešto da me pita jer je se plašila mog odgovora. Međutim, ja sam svakako planirala da snijem pesmu, tako da je to bila jedna odlična situacija i iskreno toliko sam uživala u tom projektu. Sljedeća pesma bi trebalo da ide do kraja ove godine i verovali ili ne, bit će solo, tako da iskreno jedva čekam. Pa ne reaguje, mislim, meni je drago što ljudi zašto nešto pričaju, kogod je to glupo i besmisleno, da ne pričaju, ja ne bih postojala, ne bih bila tu gde jesam, tako da to je sve super, samo oni neka pričaju. Nadopunjujemo, pa... Mogu da kažem da sam ja više taj neki make-up, više volim da se tako šminkam, sređujem, ona više možda malo tako neki sportski tip, tako da eto, možda u tom nekom smislu se dopunjamo. Bilo mi je u početku jako teško, iako sam znala da je zaista to nešto što je ona želela najviše na svetu, ali nije mi baš bilo sve jedno s obzirom da smo zaista toliko bliske. Međutim, stvarno posle nekog vremena kako je počela da dolazi, navikla sam se, tako da sad mi je skroz super jer znam da je njoj tamo zaista jako lepo. Moja mama se ne sramlja njenog mog videa, ona obožava moj YouTube, zahvaljujući njoj sam ja i počela da snimam. Ona je bila ta koja mi onako dala prvu tu kritiku, rekla mi je da treba da snimam za YouTube, ona me je prva zapravo podržala i jedina, ajde da kažem, u tom trenutku. Tako da, s obzirom da sam ja imala tada samo 14 godina, ona je bila ta koja je stvarno pregledala svaki moj video prije objavljivanja i dan danas mi gleda sve videe, čak sad i učestvuje u njima i zaista mogu da kažem da je ponosna na moje video. Pa generalno znam da to moja publika voli, zna da oni uživaju u tome, tako da što ne bi snimala sa mnom. Ja, ovo je sada baš teško pitanje, ne bi da se uvrede, a zavisi kako kad. Nekad me mama mnogo nervira, onda sam fazonu, daj, ne mogu da snimam sa njom, pa je Sara bolja, a nekad mi i Sara baš nervira. One su generalno jako slične dve osobe, tako da ne mogu da odlučim. Ja ne volim da upoznam ljude preko poruka, pa onda da izlazim sa nekim. Više volim da upoznam nekoga uživo, da popričamo, pa onda možemo da se dopisujemo. Ali što da ne bi moglo, mislim, zahvaljujući YouTube-u i društvenim mrežama, ja poznajem ovoliko ljudi. Postignućem. Ovo je baš teško pitanje, iskreno. Ne volim da se hvalim, a stvarno sam radila na mnogo projekata do sada. Pa ajde, mogu da kažem, prvi 1000 subscribera mi je definitivno najveće postignuće. Iako i danas brojimo 600.000, kada sam prešla prvi 1000, rekla sam, ako sam prešla 1000, ja mogu sve. Idemo do 10 miliona, tako da i dan danas mi je to nekako moment kada sam bila najsrećnija. Pa
Pa ja se jako trudim za YouTube, zaista, što se opreme tiče, što naravno ljudi ovako ne vide, zapravo vide kvalitet ajde snimka, što se kreativnosti tiče, za svaki moj video, na primjer gdje glumim, pišem scenariju, trudim se da uključim cijelu porodicu, da snimam što redovnije, tako da trud i rad smatram da se na kraju uvek isplati. Pa upisujem fakultet sljedeće godine. U pitanju je luksuzni biznis u modi, ali definitivno mislim da je to nešto što je povezano sa YouTube-om i kada budem bila na fakultetu također ću nastaviti da snimam. I što da ne jednog dana kad budem imala svoju firmu, možda i tamo budem snimala i sutra sa svojom porodicom, svojom djecom, tako da YouTube će uvijek biti tu, ali bavit ću se naravno i nečem drugim pored toga. Mnogo se radujem i želim da moju kolekciju nose sve devojke koje su hrabre i koje žele da budu drugačije. Highlight. Pa definitivno pink boja tu dominira. Sve je pink, sve je metalik, sve sija, tako da definitivno mogu da kažem da ćete biti primećeni ukoliko budete nosili moju kolekciju. Pa da kažemo, pa mogu da kažem da mislim. Ima tu zapravo još par youtuberki za koje zaista mislim da se genijalno oblače zajedno sa mnom, tako da ne bih stavila samo sebe kao na prvo mjesto, nego bih dodala tu još nekoliko. Pa moja sestra, Sara, ona se jako dobro oblači. Zatim Jenny Martin, Amina Efendić, onda samo Petra. Petra mi je super obučena, uvek stvarno. Eto, sad su mi one pala na pamet. Anastasija Grujić, dodala bih to još par devojaka, ne volim da izvem, jer stvarno postoji dosta devojaka koje se predobro oblači. Ljudi, živite u životu, uživajte i molim vas, radite svaki dan, sve se to na kraju stvarno isplati. Ćao!